Dobrodošli u retrospektivu antidepresiva. Da počnemo od početka. Kako to rade voditelji vesti televizije Kopernikus, citiram. Kao što ste već i sami navikli, na početku vesti slede vesti. Čestitamo na originalnosti, to još uvek niko nije uradio. A onda nastavak, citiram. A onda na samom početku jedna vest iz sveta. U Nišu poskupljuje gradski prevoz. Da. Dalje. Šta se dešava sa ostalim TV voditeljima? U emisiji Grand Show Narod pita, Saša Popović pokušava da opravda greške koje nastaju uživo u programu. Citiram. Dobro, čekamo Jocu da se pojavi. Da. Dobro, nemojte nam zameriti, ovo je živa emisija, mi ovde sve radimo ad hoc. Ok, pošto ovo nije prvi put, valjalo bi da čoveku neko objasni da je koh slatkiš. Nekoliko trenuta kasnije Saša se zahvalio jednoj gledateljki što je učestvovala u kvizu na vrlo specifičan način. Citiram. Žao mi je, gospodine Snežana, više sreće drugi put. Dobro, idemo malo na estradu. Jedan poznati portal koji se bavi tračevima sa estrade upitao je mnoge javne ličnosti šta one misle o oslobađanju Ramuša Haradinaja. Ničim izazvana oglasila se i Soraja. Citiram. Ja se stvarno u politiku ne mešam, ali kad sam čula, bila sam otečena informacijom. Otečena? Verovatno je bila zatečena, ali šta te briga, dobra si riba, šta će tebi logika? Da logika vrlo često ume da bude problematična, pokazala je jedna naša estradna umetnica. Pevačica Dara Bubamara pričala je o svom nastupu na žurci povodom otvaranja jedne crkve. Citiram. Mislim, jeste, ja sam pevala da otvaraju te crkve i baš je bilo i tu se pred šatorom tako jelo i pilo, potpuno Kim Kardashian. Putovala sam da bi došla, to je napravljen ogroman šator kao Kim Kardashian, znači nevjerovatno nešto. Jeste, Kim Kardashian je inače poznata po tome kako dok 1500 ljudi ždere u šatoru, ona peva dok proslavljaju pijani otvaranje crkve. A onda je i završila sa, citiram. A dok me vi svi ovde prozivate, ja sam ponosna jer sam humanitarna i tamo sam čak i pomogla jednoj ženi koja je plakala jer ju je muž pre neki dan uginuo. Gospođo Bubamara, pobedila si. Šta su sa druge strane ostale javne ličnosti vrlo bitno radile, čućete u našim vestima pod nazivom Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Grupa Luna objavila novu pesmu. Milica Milša operisala kolena. Ministar Milutin Mrkonjić svoju devojku Anu Bekutu izveo na veče violine. Od silnog naboja uživanja jadna Ana je zaspala. Ma koga ovo bre zanima? Na samom kraju pozdrav u stilu Sanje Marinković. Citiram. Nemojte nikada tugujete, ja vam polazim od sebe. Kad se najmanje nadam, mene opali sreća. Hvala dušu, i ti si moja sreća. Ali vreme je da se povlačimo polako. Posetite nas na našem YouTube kanalu Antiretrospektiva, gde možete videti sva naša stara i nova izdanja retrospektive antidepresiva. Pozdravljamo vas, On Marcello i ja Enes.